Izgleda da su članovi ansambala Narodnog pozorišta ozbiljno shvatili da je slava slobodan dan, pa se nisu pojavili na proslavi i sečanju slavskog kolača. Ima umetnika tu među ovim posetiocima, ali kažem, oni koji večeras rade, verovatno nisu stigli da dođu. Mi još nismo ubili ovu našu sretnu slavu, slavu kao slobodan dan, zato u principu neko slavi radeću. Tu su, mi imamo večeras predstavu. Verovatno pretpostavljam da deo ansamble i dramu i operu imaju probu. Oni koji su došli, kako ih priliči svečarskim običajima, najprijatnije su se proveli u slavsku trpezu. Svi nam žele zapravo dobro zdravlje. Ne pominju se oni dnevni problemi tipa, znate, ajde sad smanjujemo broj zaposlenih, menjamo sistematizacije i sve te stvari. A dobro, slava je, nećemo valjda i sad o tome. To je ono na što sam ja diskretno skrenuo pažnju. Navikli smo da se za slavu peva i igra, ali izgleda da je u Narodnom pozorištu to nemoguće. Slavi se uz hor, harfu i violinu. Retko koja institucija u Srbiji ima takvu mogućnost, pa i kulturna institucija naravno, ima mogućnost da na taj način obeleži slavu. Sve što ne nosi štetu, to je dobro.